rapaz, a longa de gol. Kako je vidio Šepa, ustaje, kak je vidio gol. Znaš ti to, brate? Mi igramo protiv Lifona, 0-0, znaš. No, tu negdje ta deva i Savić. Tu on nešto kao padne i folira se kao naš ovdje. I sad ovi čekaju vodu, levo doma, daj kakav je vode, ja priđem. To se mori, on skoči, jedem ti materu pičku i trči i mi odavde, klub ona sobije. 8-25, kad je opali ono u 90. 1-0 je mi pobedio. Rekao, majko, te ja ti nisam se upustio, da se nikad bolje mi dao. To je moj jedini gol u karijeri. Ej! Rekao, šta je, brate, inspiracija? Inspiracija, da. Jao, ali napravio ekipu. Ali napravio ekipu. Kakav je ovo lopte, majko? Sad igra u veznom redu, a to sad, samo zato što trči. I na sve se mora trči, ako ne trčiš ne možeš da igraš veznom. Prilio! Pa prilio! Ti treba da izgubite, bre, jebola. Meni je, bre, u pičku, mašina. Šta igrate vi, bre, jebola? Vidi, penal zaslužen. To je prosto, to je prosto. Lukas, jedino to je ova ranije mogao da reguliše se ne smira peno. Mamla, ne, više gledati, neću. Da ne govane! Što? Jebola, futbol! Ajmo, Kevin!
On ide ja mog netom neka Inače, vi igrate 2-0 je igrate. Adi! A 2-1. Dobro, dobro. Mene treneru, bre! Evo, sad, zavet. Ajde, sudija i bre. Menja i trenera, pa posljedno. Čekaj. Može, sve da menja. Menja i navijača, pičko. Evo, centar šut. Dobro, nama će da zabram. Dobro, kranije. Prošla je opasna. Eto, to je to, čujemo se. Vrati! Jedini ovo, koji gledi ovo, sve ovo je kuć. Ovo je što je dete koje ne trpi poraz. Lako bre, ne morate žuriti. Lako, sutra ćete igrati. Ovdje je najsigurnija lopta kad je kod Jagodina. A možda i ni. Nisu obavestili da je danas utakmica. Hajmo, mrdite malo bre! Ajmo, brdite pozice!
kako ide. Ajde, ajde, ajde. Ja, ja. Daj mu. Ajde, ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajmo. Ajde, moj sio, kurac. Ne valja, jebem je, ja.
Bravo, sviraj, peder! Bravo, igraj, igraj! Je li ovaj mali naš koji igra s kopera? Da ti dom taj da! Aaaa, lijepo te odi! Trčite vi moj kurac! Tako je, odmah mu je taj prej.
bolje i po levoj strani probio bolje. Pičku, mati, a izvrni
jebno, sako je to na sve. Si vezan ti emotivno za sako. Pa, jesam. Priča, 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 priča,
nego ne baca ovo. Samo mi gledaj. Vlazi, Vladane, gledaj, gledaj loptu! Imaš pravo. Ajde tu na još
Šicera i 90 minuta primeš gol. A to je od 85. minuta. Da, pričalo o pobedi, pričalo kako prazi. Jole, to mu spominje. Ja znači kako sam pitao. Trebalo je nešto se zakočiti. Ja tu ono što ti imali vi. Pa ne, skupili smo pare. Pare su po Fiđe. To ne vezano. Nema pojma, ja vratit ću sigurno tako što ja gledam, jebi ga naš. Ajde, jebi ga, da. Ne, trebalo. Trebalo je. Trebalo je, skupili pare, sve skupljeno. I kod Fiđe su pare, Fiđa ne da. Preseko Fiđa i ne da. Vratit će pare sutra. Jebo i par. Ovaj, očerina. Ne, ja sam mislio, ali kad sam vidio ono da ste... Fiđa, ma večerina zbre, matori, Nikola. Što je, pa je, Grčko? Da, da, da. Pa gde, od Dragonovća? Da, da. Dragonovća? Da, da. Njega je ovo. Kupi nam ovo, nas 30 na ovom pojedu. Ovo je. Ajde, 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 Posle Pančeva trebalo da bude Klopa i ostavili su za četvrtak na treningu. I on rekao ne može, ne, nema, izgubili koji je gube dve u zastopno, ne može. Ja sam mislio. On je mislio da ste uzeli, da ste dogovorili sa sam. Da ste dogovorili sa sam. Reci stove. Ja nisam bio. Bravo majsteri, bravo majsteri, čestitam. Pozdravi sve i ljubi sve što su dali gore. Pozdrav, čao. 4-1 satru. S kim igrajte sad? U Kozarcima. Pa nisu, ali slušaj, oni će biti nama konkurenti. Ne, nimi nismo daleko, da imamo 14 bodova. Sa Sokolama igrali 1-1. Sokole su na drugoj poziciji sad. Ali sad su drugi. 3 pobjede u zastopnju i evo te 6 bodova, 9 bodova je gore. 6-7 minuta, momci, dobra igra iza lopte. Ajde, hoćete li bre? Ajmo da ajmo.
najiskusniji bio po ovoj podruzi na drugi. Sekira, dođe, možda, ko čovjek gleda, onda sam se jebio u pitu i baš.